Poštovani prijatelji, pomaže Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanja i odgovori u kojoj dr. Miroljub Petrović odgovara na vaša pitanja. Doktore Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogao, hvala na poziv. Vidite, poštovani prijatelji, i ovako na smen bit će dobra emisija. Kad uđe nervozan onako, ali ovako, sledi paljba. Opa! Opa! Ja bi, ako može, da u sledećem gostovanju gospodina Miroljuba Petrovića pitate koji je džip najbolje da kupim za 5000 eura. Prijatelju, ja sam kupio džip Nissan X-Trail. Zato što je, nije mnogo veliki, znači on je 2.0, jeftina mu registracija, jako izdržljiv, izuzetno jak. Znači svuda prolazi, ima 4x4, ima redukciju ako se zaglaviš u blatu. Postoje jači džipovi koji su preko 2000 kubika, ovo je 2000 kubika. Ako hoćeš jači džip, ovaj džip troši na otvorenom 8,5 litara. Znači 8,5 litara na autoputu. Po planini troši oko 9,5, 10, 10,5, zavisi. Ja kad sam išao po nekim teškim terenima, vozio sam 10 na sat, znači baš su bile rupe, ovo, ono, tu je pokazivo da troši 10,4. Znači, može da se popne gde hoćeš. Postoje jači džipovi. Imaš, na primer, one Nissan Patrol džipove, koji su dosta robustniji, veći. Postoji neki manji Nissan Patrol, postoji Mitsubishi, ali oni su svi Toyota, Land Cruiser, Mitsubishi Pajero, ali oni su svi 2500 kubika, 3000, nisu oni nešto mnogo više podignuti od zemlje, ali to su mašine koje mnogo više troše i mnogo su glomaznije. Imaju mnogo skuplju registraciju. Kod ovoga registracija oko 250 evra. Tako da ja sam, mislim, mene Bog pogledao zato što sam ja sam gledao nekog Nissan Patrola koji mi se sviđao. Ti Patroli su mi se najviše sviđali. I onda mi jedan moj prijatelj koji je serviser, on je servisirao ovog Nissana kog sam ja kupio. Neki baja je hteo, nešto sitno ga je servisirao, a hteo da ga proda. I onda, taj auto nije bio u oglasima. I onda je on meni rekao, taj moj prijatelj serviser, mi smo više gledamo neki auto, nekog Nissana Patrola, i on meni je rekao, kaže, ima jedan tu tip koji prodaje, kaže, ja sam ga gledao, kaže, odličan je, kaže. I onda sam ja kontaktirao tog tipa i na preporuku ovog mog prijatelja koji je serviser sam ga uzeo. Znači, jako dobar auto, malo troši, jak, znači penje se, nema prepreke za njega. A ako hoćeš neke, ne znam, ako ideš po nekim rupama, ne znam, mislim, ovaj prolazi svuda. Ovaj što sam ga ja uzeo je 2007. godište, tako da je cena vrlo povoljna bila. Ja sam nešto malo uložio u njega i tako. Tako da, po meni je ovaj džip, po meni je baš ono što meni treba. Nazad je jako dugačak, kad mu skineš, mogu da mu se skinu zadnja sedišta. Znači, mogu da mu se skinu zadnja sedišta i onda ima dužinu 1,90 m. Znači, od petih vrata koja se zatvaraju do sedišta vozača ima 1,90 m. S tim što nisam isprobavao da li mogu i sedišta, prednje sedišta se skroz spuste, ali ovde je 1,90 m. Tu mogu da legnem, znači mogu da legnem. Nabavio sam dušek, 1,80 m puta 1,10 m. Pošto sa strane ima malo ove točkove, tako da je on je širi od 1,10 m. Tako da tu, kad ja i Sale budemo išli na teren, možemo tu da spavamo. Znači, dušek sam kupio, napravili su mu tu, ima jedna firma u Leskovcu, zove se Matex, ja mislim, tako se zove. Za dušek je najbolja firma u Južnoj Srbiji za proizvodnju dušeka, možda i u celoj Srbiji. Matex Leskovac, znači prave dušeke po narudžbini, šta god hoćeš. 3 sloja, 5 slojeva, 10 slojeva. Oni su mi napravili dušek, tako da mogu da ga urolam.
ga stavim i kad hoću negde, samo ga mogu da spavam u kolima. Vrhunski. Odličan je, odličan džip, tako da, eto, kad pitate. Moje ime, nećemo imena, imam 20 godina, imam ulcerozni kolitis, već skoro 8 godina. Primam biološku terapiju, pa u zagradi remikade ili remicade 6 ampula, oko 3 godina, i pored toga pijem pronozon 40 mg, orvažil 400 mg, nolpaza 40 i salofalk klizme uveč. Više od 3 meseca mi se simptomi uzastopno vraćaju, posle terapije mi je odmah sutradan bolje, ali ovoga puta mi se simptomi nastavljaju. Kako god da promenim iskrenu, šta god da probam, u ovom periodu nije ni malo bolje. U petak ponovo primam terapiju, prima na svake 4 nedelje. Probala sam takođe sa raznim mešavinama, biljaka, čajeva, čuvarkuća, med, debela, koka, ali ništa. Probala bih crevnu floru, ili kako, ispravite me ako sam pogrešila nazivu, malo sam nesigurna po tom pitanju, jer ne poznajem do sada ni jednog pacijenta koji je to koristio. Takođe pijem mešavinu vitamina i riblje ulje. Inače radim kao muški frizer i smena mi je takva da ceo dan skoro nisam kući, ali trudim se da jedem redovno. Da li imate neki savet vezano za ishranu? Šta bi moglo da pomogne da se ponovo vratim u remisiju i održavam? Prošle godine u ovo doba takođe bilo pogoršanje, trajalo je oko 5-6 meseci. Hvala vam unapred, pozdrav za sve nas. To je. Mlada dama u pitanju, 20 godina. Pa ulcerozni kolitis je teška upala debelog creva, koja nastaje zbog jako nezdravog života, nezdrave ishrane, konzumiranja raznih narkotika, ne mislim na zabranjene narkotike, nego na legalizovane narkotike, kao što su kafa, duvan, rafinisani proizvodi, čokolade, keksevi i tako dalje. I još jedan vrlo bitan uzrok te upale debelog creva jeste stres. Znači, ova žena radi ili devojka radi kao muški frizer, znači šiša buzdovane, jer veliki procent muškaraca su buzdovani i sad ona njih šiša i sad zavisi kakav je to stres, kakve su to šuplje priče, nabacivanje, lupetaranja, ovo, ono, gore, dole. Tako da je devojka pod velikim stresom, verovatno čim radi tamo u frizerskom salonu, naliva se kafom, nezdravo se hrani, u pauzi ode kupi neku picu sa onom šunkom i tako. Tako da, znam ljude koji su imali tu vrstu problema, to se brzo rešava. Sećam se jednog poznatog fudbalera, ne bih da mu spominjem ime, koji ima ulcerozni kolitis. I onda kad me kontaktirao, ja sam, pošto on u inostranstvu živeo, i još uvek živi, on mene kontaktirao, ja kažem, otiđi u apoteku i kupi tablete aktivnog uglja. Jer aktivni ugalj upija otrove. I pi 3 puta dnevno po 2 tablete. Njemu je odmah bilo dobro čim je uzao prve 2 tablete ili kapsule. Može, tablete su bolje. I rekao, moraš da batališ kafu i to đubre da izbaciš i da se hraniš biljnom hranom. Znači njemu je trenutno, čim je popio, uzao te 2, ova biološka terapija, to ne može ništa pomoći. To samo otklanja simptome. Znači mora se koriguju navike, mora se očistiti organizam. I kad se koriguju navike, očisti organizam, izbaci stres. To se, organizam se vrlo brzo, znači crevo se vrlo brzo oporavlja, a sva ova terapija, svi ti sintetički minerali i vitamini iz apoteke, to je sve nezdravo. To je neuravnoteženo, to ne preporučujem. Postoji jedna kratka knjiga na internetu, na sajtu zakonizdravlja.com, zove se Čudo izlečenja. Znači, kratka knjiga, pročitajte, po tome živite, po tome očistite organizam i problem se brzo rešava. Naravno, smanjite stres. Imam bolove u desnom kuku posle 3. porođaja. Da li u ovom slučaju može da pomogne kiropraktičar? Kako da ne? Jedini koji može da pomogne je kiropraktičar. Tako da preporučujem da posetite ili Gorana Obradovića iz Trstenika, telefon 062-759-725 ili Miroslava Mihajlovića iz Šapca 069-375-9200. I to se rešava. Naravno, jako je bitno da korigujete navike, da pazite šta jedete, da se odmarate, smanjite stres na minimum. Da li Bog unapred odredi još pre rođenja kakav će naš život biti i da li ćemo živjeti večno? Bog
pre nego što se mi rodimo, Bog želi da mi budemo srećni i da živimo večno, ali se i mi pitamo. Kažu ateisti, jel može Bog da napravi tako veliki kamen koji ne može da podigne? I onda jedan iz publike kaže, i onda ovaj teolog koji drža predavanje kaže, može. Kamen koji Bog napravi, a ne može da podigne, to je čovek. Ne može Bog da podigne čoveka iz blata ako čovek njemu kaže ne. Znači, Bog ne može da mu lomi slobodnu volju. To je priroda Božja. Da on ne vrši pritisak na čoveka. Da on ga poziva, moli, preklinje, upozorava, ali neće na silu. Tako da Bog želi, ali mi se pitamo. Tako da Bog ne određuje našu sudbinu, nego mi. Bog želi da mi večno živimo, ali da li ćemo da izaberemo, to od nas zavisi. Kako je moguće da je skoro ceo nemački narod, a naročito vojnici, da su sledili Hitlera, koji ih je nagovorio da čine zločine? Razumem da jedan narod poštuje i voli svog vođu, ali da ispunjava njegovu želju da se istrebe svi Jevreji, to ne razumem. Da su samo to neki pojedinci, imalo bi smisla, ali čitava nacija. Kako se jedna nacija ubedi da radi tako nešto, pa čak i decu da ubijaju? Ono na kraju kad su branila Berlin. Vidi, prijatelju, ta priča da je čitava nemačka nacija bila uz Hitlera, to je jedna notorna laž. Pogledaj koliko je glasova na izborima dobio Hitler. Znači, pogledaj koliko je on glasova na izborima dobio. Dobio je 2%, pa mu je skakalo na 12, pa na 18. Hitler nikad nije imao 30% glasova u Nemačkoj, nikad. Njegova najveći domet je bio nešto 23 ili 28%. Pošto na izbore obično izađe oko 50% populacije. Što znači da za Hitlera nije glasalo 23% nemačke populacije. Pošto je pola izašla na izbore, glasala je polovina Nemaca je bilo za njega. Znači 12,5%. Nek bude 15. On nikad nije imao 30% glasova od tih 50% što izađe. Ali, ako hoćeš da znaš kako je Hitler došao na vlast, treba da pročitaš knjigu koja se zove Hitlerov papa. Autor je John Cornell. Knjigu imaš na sajtu naukajreligija.com. Hitler je došao na vlast. On je imao malo birača. On nije mogao da osvoji sam vlast. Ali je napravio dogovor sa Rimokatoličkom crkvom. Da Rimokatolička crkva svoju stranku, jer Rimokatolička crkva imala svoju stranku u Nemačkoj. Tada je imala stranku. Nego šta, pa Katolička crkva i danas ima stranku u Nemačkoj. To je stranka koja je vladajuća. Tako, ona se zove Demohrišćanska koalicija. Demohrišćanska stranka. Demohrišćanska. Koja hrišćanska? Katolička crkva samo za sebe smatra da su hrišćani. Svi ovi ostali nisu hrišćani, to su jeretici. Znači, Demohrišćanska stranka u Nemačkoj, to je katolička stranka. Samo su stavili onaj prefiks demo, kao demokratsko-hrišćanska. Znači, Katolička crkva kontroliše Nemačku. Kontroliše celu Evropsku uniju, a pogotovo Nemačku koja je najjača sila u Evropskoj uniji. I Katolička crkva je napravila dogovor sa Hitlerom da se takozvana stranka centra, tako se zvala Katolička stranka pre Drugog svetskog rata, da se ona povuče sa političke scene. Jer Katolička crkva je imala svoju stranku da bi preko nje ostvarivala privilegije u državi. Uđe u vlast i ono što je Katoličku crkvu uvek zanimalo, to je da država finansira katoličke škole. Znači, Katolička crkva uvek želela da kontroliše obrazovanje. I danas Katolička crkva kontroliše obrazovanje u celoj Evropskoj uniji. Znači, u celoj. To je prava stvar, tako se radi posao. Razumeš? Da kontrolišeš obrazovanje. Kad ti kontrolišeš obrazovanje, onda kontrolišeš ljude. Znači, kontrolišu obrazovanje, kontrolišu medije. Razumeš? I oni kidaju. Pa zašto naša crkva to ne radi? Pa to trebaš ti njih da pitaš što ne radi. Ja to non-stop pričam. Naša crkva ima jednu internet televiziju koja se zove Hram. Na kioscima nemaš ni jedan pravoslavni časopis da kupiš. Postoji sajt Srpske pravoslavne crkve, postoje ovi lokalni sajtovi, eparhija nekih. To je, znaš na kom je to nivou. Ovi se iz budžeta finansiraju.
Znači, ovi iz budžeta se finansiraju. I onda je katolička crkva napravila s Hitlerom sledeći dogovor. Pošto su videli da je on lud, da mrzi Jevreje, da mrzi, pa naravno su ga iskoristili, pa čitaj knjigu, pogledaj istoriju, šta se u istoriji dešavalo. Od koga to interesuje? Oni napadaju Hitlera, razumeš, a ne vide ko je u pozdini. Oni napadaju Pavelića, a ne vide ko je u pozdini. Razumeš? To su ti ljudi koji imaju kratku pamet. Znači, Hitler je postao prvi čovjek Nemačke tako što je napravio dil s katoličkom crkvom. Kako oni su se povukli? Oni su se povukli s političke pozornice i prepustili taj prostor Hitleru. A Hitler je Siman potpisao konkordat, znači ugovor, to katolička crkva radi i potpisala konkordat maltene sa svim zemljama Evropske unije, uključujući Crnu Goru. I ljudi ne znaju da je patrijarh Varnava, srpski patrijarh koji je bio pre Drugog svjetskog rata ovde, kada je Kraljevina Jugoslavija trebala da potpiše konkordat sa Vatikanom, onda se Srpska pravoslavna crkva pobunila na čelu sa patrijarhom Varnavom. Jer znao je odlično, ljudi koji su vodili Kraljevinu Jugoslaviju, odlično su znali ko je najjača sila, a to je Vatikan. I oni su hteli sa Vatikanom da naprave konkordat, da ne bi ulazili u sukob sa Vatikanom. Jer Vatikan je najjača sila. Razumeš, onda kontroliše vladare. I to je ono što čemu Rimokatolička crkva mašta vekovima. Još je Papa Grigor VII. U 11. veku napisao da svi vladari treba da se klanjaju papi, da je papa vladar nad svima i baba barara. I oni su to sad malten, u Evropi se svi klanjaju papi, papa je gazda. Ko, šta ljudi znaju? Ljudi misle da je najveći junak na svetu Sylvester Stallone, koji glumi u filmu Rambo. Jer on se tamo šiba u onom filmu. Razumeš, on pobeđuje. Schwarzenegger isto, to su najveći junaci. Schwarzenegger, Bruce Lee, Sylvester Stallone, razumeš, Jackie Chan, Chuck Norris, to su najveći junaci modernog doba. Razumeš? Ljudi žive u virtualnoj realnosti, razumeš? I onda je se Rimokatolička crkva povukla sa političke scene, napravila ugovor sa Hitlerom i Hitler je iz budžeta finansirao katoličke crkve i njihove škole. Znači, on je finansirao katoličke škole. Iako je Hitler mrzeo katoličku crkvu. On je uopšte mrzeo hrišćanstvo. A katolička crkva je... Mislim, iza Hitlera je... Hitler kad je govorio o hrišćanstvu, on je mislio na katoličku crkvu, on ove ostale nije računao kao hrišćane. Ali je s njima napravio dil. Razumeš? Su oni bili uticajni. I onda je on došao na vlast i sa svojim banditima, kojih je bilo malo, većina Nemaca nije bila za Hitlera. To je bila represalija. I sad ti kada gledaš one mitinge i ovo ono, ti misliš da je ceo nemački narod bio na strani Hitlera. To nije tačno. Pogledaj rezultate izbora. To je isto ko što ljudi misle da je ceo hrvatski narod bio za Pavelića. To su budalaštine, ali to što i poglavci to misle. I ljudi misle da su svi Hrvati ustaše. Mnogi, veliki procent. Ko što misle da su svi Nemci nacisti. To nije tačno. Čitajte dnevnik Dijane Budisavljević. Srpsku decu su spašavali Hrvati. Da nije bilo Hrvata, da nije bilo doktora Kamila Breslera, Dragice Habazin, Hrvata, nikad Dijana Budisavljević ne bi mogla da spasi 15.000 srpske dece. Dijana Budisavljević koja je bila Austrijanka, ona nije bila Srpkinja. Ona se udala za Srbina. Njeno ime je Dijana Obekser. Znači, Hrvati su spašavali srpsku decu. I oni su spasili preko 15.000 srpske dece, Hrvati. A predvodila ih je Austrijanka. Znači, nisu svi Austrijanci ubice. Iako je Austrijanska vojska pobila trećinu srpske populacije u Prvom svetskom ratu, od toga dve trećine muške populacije. I još nekoliko stotina hiljada teško povređenih. Tako da ti praktično, posle Prvog svetskog rata, ti nisi imao mušku populaciju odraslu u Srbiji. To je sve bilo ubijeno ili teško izranjavano. Ali to nisu radili Austrijanci, nego austrijski zlikovci. Razumeš? I Hitler je, nije cela nemačka nacija bila na strani Hitlera. Ali je to tako medijski prikazano. To je tako medijski prikazano. Tako isto kažu da su Jevreji vikali,
krv njegova na nas i na decu našu. Kaže, svi Jevreji, pa nisu Jevreji, to je vikla mala rulja koja je bila ispred Pilatove kancelarije. To je bilo oko 300 ljudi. Tačno se zna gde je bila Pilatova kancelarija. Ispalo sijeve, pa ih Hristos ulazi u Jerusalim, Jevreji ga pozdravlja, jevrijski narod je volio se. Ali kriminalci su bili jači, uticajniji. Tako da nije tačno da su svi Nemci bili, nego je manjina vladala. I to je model teokratije. U teokratiji manjina vlada većina. Mislim, brojčana manjina. Jer većina uvek hoće zlo. I ti ako dovedeš rigorozne zakone, ti ne možeš napraviš red u državi. Postoji opcija B, da imaš lažan red u državi. Drogu deliš ljudima. I onda oni na drogama, ko ulaze Lazarević, oni spavaju po ceo dan, ali miri. Daješ im pare, daješ im, se drogiraju. I onda su oni miri na drogama. Znaš, tako da nije tačno da je čitava nemačka nacija bila na strani Hitlera. Hitler je kontrolisao je mali procenat, ali je uspeo trikovima. Pa to je ko što Zoran Zajev ne može dobije većinu u Makedoniji. On ne može na referendum izađe 30 ljudi. 30% ljudi. Ali on uvede Makedoniju u NATO pakt. Naprave hokus pokus, potkupe poslanike u tamo njihovoj sobranju, ono skupštini, i nategnu, razumeš? Ili kao što uđe Crna Gora u NATO pakt. 80% naroda ne voli NATO pakt, ali oni u skupštini, razumeš? To su ti trikovi koje je Hitler koristio. Mislim, nije te trikove koristio Zoran Zajev. Zoran Zajev samo izvršava šta se od njega traži, on se ništa to ne pita. Tako funkcioniše svet, razumeš? To su ti demokratski trikovi. Demokratija je cirkuzanija, razumeš? To ti je državno uređenje za goveda. Razumeš, sa govedima manipulišeš preko demokratije. Zdravo, Sašo, legendo. Legendo, legendarna. Opa, imam pitanje za večnog kralja i gospodina Miroljuba. Da li je moguće popraviti vid na prirodni način i kako je to moguće? Planiram da se prijavim na konkurs za policiju, na pregledu se radi očni pregled, a meni vid nije tako strašan. Ali osjećam kao što je bio nekada. Hvala unapred, legende. Ideš da se prijaviš u policiju. Pa da radi čoveč. Pa ti čuješ šta mi pričamo, prijatelj. Treba da radiš izvan sistema, ti ideš da se prijaviš u policiju. Možda nije gledao prethodne emisije. A to. Možeš da popraviš vid, prijatelju. Samo ako se zaposliš u policiji, nećeš moći da ga popraviš. U policiji se radi u 3 smene. Ima noću da ti, kad ne budeš noću spavao, ima oči da ti iskoče. Razumeš? Vid može se popravi zdravim životom i rađenjem vežbi za popravku vida. Imaš na YouTube-u video lečenje vida na prirodan način. Imaš i knjigu Napredite vid, odbacite naočare na sajtu zakonizdravlja.com. Pokreni neki posao, prijatelj, kakva policija, bre, se zafrkvaš. Izvan sistema da radiš. Pozdrav, Sokolovi. Mislim da bi bilo dobro i zdravo da doktor Miroljub javno objasni zašto je 1. maj komunistički i satanistički praznik. Imaš, prijatelju, na internetu, pa pogledaj, se bavimo mi sada ovde paganskim budalaštinama. To je gubljenje vremena. Veliki pozdrav, imam pitanje. Da li postoji pitanje na koje doktor Miroljub nema odgovora? Pre svega u vezi sa kontekstom iz Biblije. Da li postoji nešto što mu nije jasno? Pa postoje neke teme koje, neka pitanja vezana za proročanstva, koja ćemo razumeti bolje kada se neke stvari budu izdešavale. Naprimjer, imaš tamo u 11. poglavlju knjige proroka Danila nekog južnog i severnog cara. To još uvijek ne znamo ko su ti ljudi. Ne znam. Ne znamo još uvijek ko je mali rog. Mi možemo da naslućimo ko je mali rog koji se spominje u Bibliji, ali ne znamo ko je to. Ali to nisu suštinska pitanja. To ćemo jednog dana saznati, vrlo uskoro. A centralna pitanja su svakome jasna. Nema šta. Mislim, ko je istino ljubiv? Koga ne interesuje istina, ko hoće. Ima jedna izreka, kaže, ja ne želim da istina bude na mojoj strani, nego da ja budem na strani istine. Znači, ja neću da ja navlačim istinu kako meni odgovara, pa da istina bude na mojoj strani.
Ne, nego ja sledim istinu, hoću da budem na strani istine. Kakva god je to istina. Kako kaže Isus, istina će vas izbaviti. Znači, treba budemo na strani istine, ali istina se ljudima ne sviđa. Evo, ja sam pre neki dan gostovao na televiziji, pričali smo o događajima u Crnoj Gori. Ljudima se ne sviđa istina, ja pričam šta je istina, ali to se njima ne sviđa. Skočili svi na mene da me progutaju. I to je nešto što se dešava kroz celu istoriju. Nije popularno pričati istinu, ljudi vole laž. Ja nisam političar, razumeš, da pričam laž da ljudi glasaju za mene. Mene to ne interesuje. Imam pitanje, šta misli o izučavanju anglijskog jezika i za odlazak u Australiju? Pa dobro, anglijski jezik misli na engleski jezik. Nije loše da učiš engleski da bi mogao da čitaš sva literatura i informacije su na engleskom jeziku. Mislim, najviše informacija korisnih imaš na engleskom jeziku. A da ideš u Australiju, to ti ne preporučam nikako. Sedi tu, vidim po jeziku, si Makedonac. Makedonija ti je super zemlja za život, jezda će sad uđe u NATO. Pa preti zemljotres neki da će da zvizne tamo ili nešto, ali Makedonija, te bolje živiš u Makedoniji nego u Australiji. Kakav Australija, brate. To je jednako poludiš pa da odiš u Australiju. Pozdrav za vas i vašu emisiju. Mnogo volim da vas gledam. Sale mnogo voli ovakve pisma. A nema tu pisma, mnogo volim, znači prijamo. Znači prijamo. A to, nema da ste takvi sad. A posljednji pozdrav za Miroljuba. Inače, pitanje je da li je nekada nekoga lečio ko je imao holangitis i ako jeste, da li ga je izlečio? Pošto treba da idem na neke ispitivanja i moj gastroenterolog pretpostavlja da imam holangitis. Šta je najbolja stvar koju mogu da uradim? Budeš išao kod gastroenterologa, možeš da imaš i holangitis, i congalitis, i pingalitis. On pretpostavlja, nemojte. On pretpostavlja. Znači, nije siguran. Na osnovu simptoma. Tako da će ti on dati neke lekove, pa ako ti lekovi ne budu pomogli, on će ti dati druge lekove. Pa treće, pa pete, pa sedme, pa petnaest. Znate kako oni to kažu, da ubodu terapiju. Da ubodu terapiju. Znači, ako si pametan, nemoj da ideš kod tog gastroenterologa, nego koriguj navike, prestani da jedeš mesinu, da jedeš nezdravu hranu, da se drogiraš sa gaziranim pićima i keksima iz prodavnice, pi dosta vode, jedi što više sirovu biljnu hranu, šetaj se, izbjegavaj stres. A holangitis, cincolitis i ostala obolenja koja će oni da nagađaju. Ti imaš, prijatelju, problem u glavi. Čim ti ideš kod gastroenterologa, znači da imaš problem u glavi. Znači demoni. Znači imaš problem s demonima. Čim ideš kod gastroenterologa, da ti on pomogne. Kod njega se ide samo ako te neko upuca u stomak. Onda ideš kod njega. Pa da ti on izlači metak i onda se ide. Znači ovako se ne ide kod njega. Pozdrav za Sala i Miroljuba iz Italija. Interesuje me do koje granice sme da ide humor i da li postoje stvari o kojima ne sme da se šali. Pa vidi, humor treba da ima svrhu pouke. Znači, sve što radimo treba da bude na slavu Boga. Znači, mi možemo se šalimo ako će to da bude u funkciji stvaranja dobrih ljudi, ako će to da podstakne ljude da bolje stvari neke razumeju. Mnogi ljudi su navikli samo da se zafrkavaju, da se ismejavaju. I onda, kad im ti na njihov način neke stvari objasniš, na šaljiv način, onda oni to bolje razumeju. Naravno da ne dolaze za obzir vulgarni vicevi, vulgarne šale i tako dalje. Znači, šala možda bude da bolje objasniš stanje stvari. Najefikasniji način za lečenje iritabilnog kolona. Malo pre sam govorio o ulceroznom kolitisu, znači jako je bitno šta se jede, da se izbjegava stres, da se bude fizički aktivan. Ljudi koji su fizički neaktivni, oni imaju problem sa crevima. Znači mora se bude na biljnoj hrani, ne može se konzumira kafa, ni jedna, alkohol ne može, rafinisani proizvodi, čokolade, keksevi i ostalo ne može. Kraj priče. Je, imaš toliko zdravih slatkiša, jedi zdrave slatkiše. I stres je isto okidač za probleme sa crevima. Adekvatan odmor i problem se rešava. Ako ti treba detaljniji program, javi se na mail koji imaš na mom sajtu miroljubpetrović.com, a imaš i kratku knjigu Čudo izlečenja na sajtu zakonizdravlja.com. Po toj knjizi koriguj navike i očisti organizam.
Kada doktor Petrović kaže da u Bibliji piše da treba da se poštuje vlast, da li se tu misli i na vlast koju imaju nastavnici u školi i na vlast u vojsci i na vlast na poslu? Tako je, prijatelju. Svaka vlast na bilo kom nivou mora da se poštuje ukoliko ta vlast od tebe ne traži da kršiš Božji zakon. Znači, ako tebe nastavnik traži da se kurvaš, ti to ne trebaš da prihvatiš. Ako tebe šef u firmi traži da kradeš, da lažeš, da se kurvaš, da se drogiraš, to ne trebaš da radiš. Ali najbolji način da čovjek funkcioniše je da bude izvan sistema i da mu jedina vlast bude Bog. Kraj priče, to je najbolje. Ti kad si izabrao da ideš u školu, pa ne mogu, roditelji me teraju. Pa kako Arka nije išao u školu? Kako Arka nije išao u školu? A otac mu bio vojno lice. Sileđija, razbojnik, razumeš, lomi koske. Ovaj nije išao u školu. Spasio živu glavu i u poslu u kojem se bavio bio najbolji. Jesi izabrao da ideš u školu? Onda, brate, moraš tamo da paziš šta pričaš. A ne ti ulaziš u... Šalju mi mailove neki đaci. On je tamo solio pamet nastavnici. Ovi ga proglasili za budalu, on priča tamo o moralu, da ne treba da se kurva, da ne treba se drogira, da ne treba on se... On nastavnici. On priča, drži referat kako ne treba se masturbira. Ovi skočili svi na njega da je budala i đaci i nastavnici i slala ga kao psihologa, šta sve ne. Si došao u debilanu, brate. Ćuti, gledaj svoja posla. Pravi se da si ti nenormalan koji ovi ostali. Ćuti, da, je, ma da, ma ne mogu sad nešto, ne pušim mi se cigare, ne mogu nešto sam se... Skiviraš, brate, kad si već došao uz misko leglo. Radiš u firmi, moraš da poštuješ gazdu. Razumeš? Zaposlio si se, neću ja da radim tog dana je zabranjeno da se radi, Bog je rekao da se tog dana ne radi. To kad ti budeš imao svoju firmu, onda ti nemoj da radiš kad ti hoćeš. Kad radiš u firmi, da radiš kad ti gazda kaže, kraj priče. A ne posle kmeči što si dobio otkaz. Znači, vlast mora se poštiti na svim nivoima. Osim ako vlast od tebe ne traži da kršiš Božji zakon. Ali zato kad si ti nezavisan igrač, mislim, doće vreme kad će satanisti da zauzmu iz sela, pa će morati da se beži u brda, ali neće to da dođe sad za mesec dana. To ima još da protekne vode Dunavom i Savom dok to dođe. Ovo je zbog onog stava da svi mogu na selo. Kao da niko ne treba da ostane u gradu. Zašto Jevreji ne žive na selo, posebno zašto ne Zulufari, pošto njih najviše ističe? Ja nisam naveo Zulufare kao primer kako treba živeti po svim pitanjima. Ja sam naveo Zulufare kao primer kako imaju škole gde su razdvojeni dečaci od devojčice i za neke druge stvari. Znači, nisu nama primer Jevreji, nama je primer Isus Hristos i Sveto pismo. Jevreji su primer za mnoge stvari. Kao što su Jamiši primer za mnoge stvari. Ali ne za sve stvari. Za sve stvari je primer Biblija. Znači, Biblija je primer za sve stvari. Tako da, ja navodim Jevreje kao primer za ove dobre stvari, muslimane za ove dobre stvari, Jamiše za ove dobre stvari. I tako dalje, i tako dalje. Kako da sačuvamo decu od debilana kad su debilane obavezne? Prijatelju, ko ti je rekao da su debilane obavezne? Pa ti imaš u zakonu Srbije da možeš dete da vaspitavaš kod kuće. U zakonu Srbije. To niko ne primenju. Ti dođeš u školu i kažeš, hoću da prijavim da moje dete će kod kuće da se obrazuje, na kraju godine ću da dovedem dete da polaže razne ispite. To imaš u zakonu Republike Srbije. To nikog ne interesuje. Da primenjam. Stvarno ima? Pa ima, lepo piše, brate. To niko neće. Svi hoće da im dete ide u školu. Znači, dete, to nije obavezno po zakonu Srbije, prijatelj. Plus što ti imaš opcije online školovanja, imaš američke online škole gde možda upišeš dete. Imaš 1000 opcija. Ma koga to interesuje, brate? Koga to je? To nikog ne interesuje. Tako da... Niti su škole obavezne, niti su vakcine obavezne. Vakcine su obavezne na papiru. Pa kog su kaznili što nije vakcinisao dete? Koga? Moraš da uvedeš te zakone za spoljnog faktora. U praksi to ne postoji.
U praksi imaš rupa u zakonu 1000. Prvo, nikog ne pozivaju na sudski proces. A i ako te pozovu na sudski proces, to se ospori ovako. Razumeš? Ali kmekavci, razumeš, samo kmeče i kukaju i žale se. Kakva je razlika između Starog i Novog testamenta? Da li je dosta stvari promenjeno? I da li u Starom testamentu piše da je alkohol i svinjsko meso zabranjeno? Pozdrav Britke Savlje. Evo misli na Bibliju. Da, mislim na Stari Novi Zavet. Testament. Ništa nije promenjeno, prijatelj, ja sam o tome više puta pričao. I u prvom i drugom delu Biblije i u takozvanom Starom i Novom Zavetu isti zakoni na snazi, ljudi izvlače izvan konteksta stihove i tako prave svoje verske zajednice. Ja sam imao priliku u Americi da vidim hrišćanska crkva u kojoj su svi članovi homoseksualci. Oni se pozivaju na Bibliju. Oni tumače Bibliju. A piše u Bibliji ljubi bližnjega svoga. To je njima tekst na osnovu koga oni potvrđuju da je homoseksualizam Isus dozvolio. Šta ja sad imam ja s nekim da pričam? Svako tumači kako će, demokratija, ovo, ono, ali na kraju će da bude da ti možeš Bibliju da tumačiš kako hoćeš, samo ne smeš doslovno. Kako piše? To ne sme. Može i ovako, i ovako, i ovako, i ovako, i ovako, i ovako, ali doslovno ne može. Onako kako piše, ne može. Doslovno smeta đavolu. A ti tumači Bibliju na 1000 načina. Samo ne sme doslovno. Onako kako piše, to ne sme. To tako funkcioniš. Da li postoji prirodni način za povećanje crvenih krvnih zrnaca? I ako može, da kažete kojim namirnicama se povećavaju? Skoro sam čitao knjigu koja se zove Zdravlje s početka 20. veka, koju je pisao čuveni srpski doktor Milan Jovanović Batuta. On kaže, ako ste na planini, na čistom vazduhu, i stojite samo pola sata ili šetate samo pola sata na čistom planinskom vazduhu, broj crvenih krvnih zrnaca vam se povećava za negde 27%. Pazi, ništa hrana, ni. Samo da si na čistom vazduhu i da se krećeš pola sata. Broj crvenih krvnih zrnaca se poveća za oko 27%. A gde je još ishrana zdrava, biljna hrana i tako. Šta znači biti na čistom vazduhu? A šta znači živjeti u gradu, u smradu? Emisija ova je fantastična. Jeste čuli? Razmrdite se malo. Fantastična! Samo tako, nastavite. To zato što je Saša sa fantastičan. Da on nije fantastičan, ne je bila. Mi znači, to je naučno fantastično. Duo fantastiko. Znači, fantastika. Htela bih da zamolim Saleta da pročita do kraja. Opa, slušajte sad ovo. Slušao, želim javno da se izvinim mom suprugu koji redovno prati vašu emisiju. Da se izvinim zato što sam ponekad bila gruba prema njemu. Zaista mi je žao, nije zaslužio. Evo, i kaže da ga voli najviše na svetu. Eto. Ovo do sad nismo imali. Ovo je presela. Molim supruga da oprosti. Neće više. Evo, kad kaže javno, znači neće više. Oporibut imamo. Preko nas da se... Dobro? Tako nam je. Znači, postaješ servis na stanici. Pomiritelje ovaj bračnih drugova. Još to da počnemo. Znači, ako budete imali bračnih ovaj, nesuglasice, javite se... Doktoru Saletu. Doktoru Stankoviću. Da vas pomiri. Ovojte, šalimo se. Gledajte pragmatikos i ovaj će da se pomirite. Ili da se posvađaju. Kaže, znate u prethodnoj emisiji, kaže, brani mi devojka da gleda Miroljuba. Pa to je devojka. Ili švalerka. A kad su u braku, to je druga priča. A onda može. Onda može. Eto, poštovani prijatelji, pratite samo i uživajte. I volite se. Tako je. Pozdrav uzdanice Čiča Mire i pozdrav Sale Ljudino. Bog da vas čuva na putu kojim gazite. Pišem ćirilicom jer mi je prirodno, a vidim i Sale tu je lakše čitati. Javljam se preko bare, na zapadu ništa novo. Doktor Miroljub je sve u pravu. Što kaže za ovo stanje, možda je čak i gore. Pratim vas od kad ste krenuli, tako da sam ovde počeo da živim zdravije nego tamo što sam. Hvala vam. Ako može, pitanje za Čiču. Kojom iskrenom popraviti krvnu sliku, koja hrana je najbolja i kako mogu da naručim Sveto pismo za koje smatra da je najpribližniji prevod izvornom?
To je prvo pitanje. Preko bare? Možeš, prijatelju, da budeš na biljnoj ishrani, imaš kratku knjigu Čudo izlečenja, živi po njoj. Što se tiče Biblije, možemo da ti pošaljemo preko bare, ali su cene poštrine dosta skupe, tako da... Pa dobro, ako ima da plati, nek se javi. Da pošaljemo za Ameriku Bibliju, pa jedno, s poštarinom jedno 60 evra će da te košta. Šta je to ti tamo? U Americi se zarađuju pare, imaš pare. Šta je za tebe 60 evra? Tako da, danas sam slao neke tri male knjige za Ameriku, poštarina 40 evra. 40 evra. Znači, kidaju. Tako da može, prijatelju, javi se na mail, imaš na mom sajtu miraljupetrović.com, pa ću ti postati instrukcije kako da nabaviš Bibliju preko bare. Iako bolje ti da se vraćaš kući, to bi ti pametnije bilo, nego da ti mi šaljemo tamo Bibliju. Kad se vrati, onda će krvna slika da se poboljša. Onda će krvna slika da se poboljša. Miroljube, zašto doktori ne znaju da ljudski organizam može sam da se izleči? Ako se telo posvetne zdravim životnim navikama, zašto nastruju lekovima kad telo ima svoj vlastiti mehanizam iseljenja? Snimao sam pre neki dan emisiju sa jednim narkomanom, koji je još uvek narkoman. A i dalje narkoman, nije se skinuo? Dalje narkoman, radi na tome da se skine. On je mene kontaktirao preko maila i razmijenili smo nekoliko mailova, onda sam mu ja predložio da snimamo emisiju, on je pristao i snimili smo emisiju. I ja njega pitam, reci mi na kojim mestima se ljudi prvi put susreću sa drogom? Kafić, diskoteka, škola, noćni klub, ulica. Kaže on, 90% ljudi se prvi put susreću sa drogom u školi. 90%, to on kaže, narkoman. Neko ko je sad narkoman. 90%. I to obično u prvom razredu srednje škole. Ja ga pitam, ovo je vezano sa onim što sad ti pitaš. Kako lekari ne znaju i tako dalje. Ja njega pitam, pa reko, jel znaju nastavnici i direktori i ovi koji su tamo zaposleni u školi da se deca drogiraju u školi? Kaže, ne znaju. Kako ne znaju, čoveče, to se dešava pred njihovim nosom. Kaže, nastavnike i direktore ne zanima šta deca rade. Znači, ne interesuju. Znači, njih ne interesuje i zato ne znaju. Pazi njegov odgovor. Čovek narkoman priča. To je živa istina. Znači, nastavnik dođe u školu da odrobija to što mu je dato u opisu zanimanja. Ide kući, brate. Ne interesuje njega šta se radi u školi. Pa ti kad uđeš u tu zbornicu gde su ti nastavnici, to ti je, treba ti sablja, razumeš, da isečeš onaj duvanski dim da bi se probio. Znači, nastavnike ne interesuje šta deca rade. Ne interesuje. Plus što je ogroman procenat tih nastavnika polupan. Po istom obrascu, mislim, kad bi se neki nastavnik pobunio nešto i kad bi hteo da uvodi neki red u debilani, dobio bi otkaz. Razumeš, skočili bi goveđi mediji da ga pokidaju. Da on nasreće na decu i da on tamo... Po istom obrascu lekari. Lekari su se zaposlili da imaju privilegije, da ima dobru platu, da što manje radi, da što manje misli. Najteža stvar je da misliš. On ima algoritam za ovu bolest ovaj lek, za ovu bolest ovo. I on prepisuje lekove, od svakog lekova ima proviziju. Ne može onda kaže pacijentu da koriguje ishranu, da izbaci kafu, da izbaci cigare, da izbaci meso. Razumeš? Znači, lekare ne interesuje medicina i zdravlje. I kad bi ih interesovalo te neke retke pojedince, oni ne bi smeli to da kažu. Ne bi izgubili posao. Evo imaš ovu lekarku, doktorku Jovanu Stojković, koja se usudila da priča o zdravlju. Skočili su da joj se krvi napiju. A nemaš ti takve lekare ko što je doktor Jovan Stojković, imaš, eto, nju. Kog ti još imaš lekara? Mislim da je završio konvencionalnu medicinu, koju ja zovem goveđa medicina. Znači, lekare to ne interesuje. Mnogi lekari znaju da je to destrukcija, ali to njih ne interesuje. Niti njih interesuje zdravlje pacijenta. On prepiše, ovo, doviđenja, prijatno.
On je zaštićen kao beli medved. Ovo je ako umre od tih lekova, lekar nema nikakve odgovornosti. Pa... Organizacija koja najviše ljudi ubije godišnje, da poleti zemlji, to je Svetska zdravstvena organizacija. Oni organizuju 40... Vodeći uzrok smrti danas je abortus. 42 miliona abortusa se izvrši godišnje. 42 miliona. To izvrše lekari konvencionalne medicine. Skoro je Novak Đoković spominjao knjigu koju smo mi objavili u Srbiji. Knjiga se zove Kineska studija. Kod nas je objavljena pod nazivom Moć ishrane. Dr. Colin Campbell, ja sam o tome pričao. Najveće medicinsko istraživanje u istoriji. U toj knjizi Moć ishrane, ili kako u originalu se zove China Study, kinesko istraživanje, to je najveće medicinsko istraživanje u istoriji, ja sam o tome govorio. U toj knjizi, to je knjiga koja je objavljena pre 15 godina, u toj knjizi piše da je treći vodeći uzrok smrti u Americi greške lekara. 228.000 Amerikanaca, to je podatak od pre 15 godina, to je star podatak, cifra je mnogo veća. 228.000 Amerikanaca svake godine umire zbog pogrešno prepisanih lekova, zbog nepotrebnih operacija, zbog grešaka lekara, zbog loše medicinske usluge u bolnicama. Niko od tih lekara nikad nije odgovara. Oni su zaštićeni kao beli medvedi. Oni rade svoj posao i zaštićeni. Znači, lekari mogu da rade što hoće. Nemaju nikakvu odgovornost. Ali ti ako kreneš da pričaš o higijeni, o zdravom životu, odvalit će te, bato. Evo, kao doktor Jovanu Stojković nisu još uhapsili, a pogledaj doktor Branislav Peranović. Čovjek koji je spasio preko 1200 života. On je optužen da je ubio čoveka koji je izvršio samoubistvo. Taj čovjek je izvršio samoubistvo, taj narkom. Jer on je hteo da napusti centar i od stresa, pošto mu Peranović nije dao da napusti centar. On je zbog stresa, mu se podigla kiselina u disan organi i zato je umro. Znači, on je bukvalno izvršio samoubistvo. Znači, najveći heroj u medicini je osuđen na 20 godina robije. Pa to silovatelji se osuđuju na 20 godina robije. Ratni zločinci, ljudi koji su osuđeni za ratne zločine, nisu osuđeni na 20 godina. To su strašne stvari. Tako da, lekari... Ali to je planeta na kojoj živimo. Planeta na kojoj je knez Sotona. Tako da, lekare to ne interesuje ništa. Kak je lekar da radi, mislim. Njega interesuje plata, karijera, što manje radi. Pitanje za Čiču. Šta misli o konzumiranju mesa od divljači? Pa da vidi, sad zavisi šta podrazumeš pod divljače. Ako misliš na srnetinu, to meso je najbolje. Životinje koje se najviše tretiraju, to su, da kažemo, od ovih životinja koje su čiste. Znači, ne računam svinju, to je kanta za đubre. Najviše se tretira krava, znači krave su najbolesnije, svinje su top, one su na broj jedan, ali njima neću da se bavim. Ali od ovih, čije meso može se jede, znači, krave su najbolesnije, one se najviše hemijski tretiraju, pa onda ovce, koze se uopšte ne tretiraju. Meso od koza je najzdravije od ovih domaćih životinja. Ali srnetina je najbolje meso, ako se već jede meso. Divlju svinju ne preporučujem. Ali meso od jelena, od crne, to je... Jer to su te životinje koje su takozvani artiodaktilni ungulati koji spadaju u grupu čistih životinja, a žive u prirodi. Ako već pitaš. Zašto neki ljudi imaju lenje oko i zašto to Bog dozvoljava? Koji je biološki i duhovni razlog za to i postoji li način da se to reši? Sve bolesti koje postoje na zemlji su posledica greha, čovjekovog nezdravog života, kršenja Božjih zakona, zakona zdravlja. I onda ljudi kad se žene, oni gledaju, muškarci gledaju da je žena dobar seksualni objekat, a ne da li je zdrava i moralna i tako dalje, a žene gledaju da muškarac ima pare. Tako razmišlja 99% i muškaraca i žena. A ne gleda se da li je zdrav. I onda tako kad se žene, onda se rađaju svakakva deca, bolesna, sa raznim anomalijama. Plus kad na to dodaš kako hrane decu, vakcine, ovo, ono.
dobro da se rađaju, da se rađaju zdrava deca. Da se uopšte rađaju deca. Živa. Kako ljudi žive. Ja često jedem jaja i meso i biljnu ishranu. I ne razumem zašto Miroljub toliko govori da ne jedemo jaja i meso. Može li da pojasni zbog čega je to tako i da li može da se dnevno pojede jedan komad mesa? Ne razume? Razumeš, pa nisi gledao, prijatelju, nisi čitao, nisi gledao šta sam ja do sad pričao. Imaš jednu kratku knjižicu. Malo, malecku. To nije čudo izlečenja. Čudo izlečenja je dugačka knjižica za ovo. Imaš jednu kratku, zove se Načela zdravog života. Autor je Paul Volk. Imaš na sajtu zakonizdravlja.com. To je jedna kratka knjižica, prijatelje. Pročitaj to. Jel nije teška? Nije teška. Ti ako meso jedeš jednom mesečno, pa samo jednom mesečno, šta je jednom mesečno da jedeš meso? Verovatnoća da dobiješ rak debelog creva se povećava za 48% u odnosu na onoga koji nikad ne jede meso. Samo jednom mesečno da jedeš meso. Čovjek je po anatomiji biljojed, prijatelj. Razumeš, ne možeš ti da biljojeda hraniš mesom. Meso je dato kao zamena za biljke, ako nema drugo šta se jede. To je medicina. Ozbiljna medicina, ne ova goveđa. Ti jedi šta hoćeš. A znaš šta je jaje? To je puno holesterola. To zakrčava krvne žile. To je kidanje. Pozdrav Britke Savlje, imam 24 godine. Da li treba preventivno da očistim creva ili organizam i ako da, kako i koliko vremenski, iako nisam bolestan? Ako imaš 2 do 3 velike nužde dnevno, nema potrebe da čistiš creva, samo zdravo se hrani, budi na integralnim žitaricama, šetaj, budi na biljnoj hrani i to je to. Kako Miroljub komentariše to što je Šešelj u Skupštini napao dosmanlije što su hteli da ukinu Darvinovu teoriju u školama i da uče decu da je Bog sve stvorio. Pritom Šešelj indirektno rekao da je učenje da je Bog stvorio sve besmisleno. Da li je to gospodin Šešelj rekao? Nisam čuo da je to Vojislav Šešelj rekao, pa ne mogu da komentarišem. Pozdrav za doktora Stankovića i njegovog asistenta Miroljuba Petrovića. Opa, nešto novo, najnoviji. Najnoviji. Zašto kada god jedem kečap, posle toga 5 dana ne mogu da imam stolicu da ispraznim crevo? Prijatelju, kečap koji ti jedeš, to nije kečap. To na bočici piše kečap, a unutra je đubre. Samo piše kečap. Na šta je kečap? Kečap je kad u blenderu izblendaš paradajz. To je kečap. Pa malo posoliš. Pa malo origano. Pa malo origano. Ili odeš na pijacu i tamo ima ona baba što prodaje mleveni paradajz i kupiš kod babe mleveni paradajz. To je kečap. A ovo u prodavnici što kupiš, to je đubre, to je hemija, to je otrov koji u sebi ima pojačivač ukusa, MSG, monosodijum glutamat, koji daje lep ukus, ali koji te otruje. I još ne znam koliko drugih hemijskih sastojaka koji su štetni, ali ukusni. Jao što je lep ovaj kečap. Nije on lep, nego je ukusan. Ali on je otrovan. Kupi kod babe ili sam napravi kečap od paradajza ili pogledaj na internetu neki recept, ako hoćeš nešto da bude malo gušće, pa se doda, ne znam, malo brašna, ovo, ono. Imaš recepte za ukusan zdrav kečap. A ovo đubre, dobro, nisu počeli da ti rastu rogovi, rep, da ti se klempave uši. Možeš da se otruješ žestoko sa tim rafinisanim proizvodima. Kaže, 5 dana ne može da ima stolicu. Šta je 5 dana? Znam ljude koji po 7 dana nisu imali stolicu. Tako ti si dobar. Pozdrav Sale, pitanje za Miroljuba. Koju stolariju je najbolje i najzdravije koristiti? Zavisi šta ti treba. Stolarija treba da bude u funkciji da ja preporučujem ovu ivericu. Iverica, brate, radi posao, kraj priče. Najkvalitetnija stolarija je od punog drveta, ali to košta, nema potrebe za tim. Nema potrebe za tim. Ova je stolarija od iverice, možda traje jako dugo, jeftina je. Ona treba tu da služi, da završava posao, a ne da bude
šminka kad ti neko dođe i kaže, jao, što imaš lep nameštaj. Tako da ja preporučujem ovu stolariju od Iverice, kraj priče. Imam pitanje za Miroljuba. Šta misli o izgradnji mini hidroelektrana u Srbiji i na koji način legalnim putem se mogu zaštititi prirodni lokaliteti u Srbiji? Vidi, prijatelju, u prirodi ne živi niko. I sad neko hoće da pravi mini hidroelektranu, što se mene tiče, nek pravi. I tako niko u prirodi ne živi. Mislim, sad mi možemo da odemo da vidimo šta bi se tu, kakva je tu vrsta problema, kako se tu propaštava ekologija, možemo da analiziramo pa da vidimo. Ali u prirodi niko ne živi, niti bilo koga priroda interesuje. Šta? Sad će neko tamo da pravi mini hidroelektranu, nek pravi. Što se mene tiče, nek pravi. Da vidim šta, čime on ugrožava ekologiju pravljenjem elektrana. Ljudi samo neku štetu. Kad god neko krene nešto pametno da rade, oni idu u klizeći start. To ti je filozofija savremenog čovjeka. Pomaže Bog. Miroljub hvali predsjednika Vučića, a pljuje vakcine. A isti taj predsjednik zajedno sa Predragom Konom poziva na vakcinaciju. A Ivica Dačić smatra da to nije potrebno i da je to sve plan globalista. Da li Dačić govori istinu? Dragi prijatelji, ti moraš da znaš da su političari ljudi koji moraju da bi bili uspešni političari da budu i glumci. Razumeš? Ako to ne razumeš, onda ništa ne razumeš oko politike. Tako da kad političar nešto priča, ti trebaš da vidiš šta on radi, a šta priča. A treća stvar, šta on misli. Znači, deklarativno, predsjednik Vučić se zalaže za vakcinu. On kaže, treba da se vakciniše. A šta je u praksi? To je drugo pitanje. Jel mi moramo da se vakcinišemo u Srbiji? Ne moramo. Ne može onda spreči terorističke medije da huškaju i da biće oduzimanje dece, biće ovo. To je u opisu njihovog zanimanja. Kome su oduzeli dete? Koga su kaznili što nije vakcinisao decu? To su retki pojedinci koji nisu znali da se odbrane i tako dalje. Tako da šta političari javno pričaju, to je jedno. A šta se u praksi dešava, to je drugo. Tako da, nemoj mnogo da se baviš ti šta neko priča, nego šta neko radi. Ja sam nekad imao negativan stav prema predsjedniku Srbije. Dok nisam vidio šta on radi. A šta priča? Shvatio ja kako se tu igra. On radi šta može da radi, ima limite, a to šta on priča ono što mora da priča. A šta on radi, to je drugi par cipela. Možete da pitate doktora da objasni biblijsko viđenje Lili, da li ona potiče iz jevrijske mitologije ili predstavlja prvu Adamovu ženu? Lilith. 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 Vidi se, prijatelj, nisi čitao Bibliju. Nema u Bibliji ni Lilith, ni Čičolina, ni Serena Williams. Znači, čitaj Bibliju, prijatelju. Nema da postaješ glupa pitanja. Da li je normalno da dete od 18 godina ima 47 kg i 1,68 m? Zašto nije normalno? Nije normalno ako se drogira. Nije normalno ako se kurva. A to što je visok 1,68 m, ima 47 kg, možda mu je takav metabolizam, možda. Razumeš? Bilo bi problem ako ima 148 kg na 1,67 m. Znači, postoji jedna knjiga koja se zove Moć zdravlja, dr. Hans Dill. U toj knjizi postoji objašnjenje kako se određuje pravilna čovekova težina. Ona se određuje na osnovu gustine kostiju, meri se obim zgloba. Imate poglavlje o tome, koga interesuje nek pogleda. Ima knjiga na sajtu zakonizdravlja.com, besplatno.
Pozdrav za Miroljuba i za tebe, Saša. Emisija vam je veoma interesantna i poučna. Gledam vas svaki dan i jako živim u dijaspori. Voleo bih da pitate Miroljuba sledeći. U vezi sam već 5 meseci sa surom iz Rusije. Jako se volimo i činimo jedno drugo srećnim. Odlučio sam i da je oženim, ali ima jedna stvar koja mi ne da mira. A to je da moja devojka nije više nevina. To mi stalno prolazi kroz glavu. Koji je vaš savjet? Imaš problem. Znaš šta, koji ti problem imaš, prijatelj? Ti imaš problem što si demonizovan. To je tvoj problem. Razumiješ? Tako da, pošalji ime i prezime pa da damo čitelju u politiku da kažemo da si nagrabusio, da sa bolom u srcu javljamo da si poginuo, nastradao, da su te demoni razvalili. Pošalji sliku, ime i prezime i daćemo čitelju u politiku. Kakvi ste to umesto. Bravo, da se volite, deco. Bravo, volite se, deco. Evo, Sale ti daje podršku tako da nastavi ti da se družiš sa i oženi se s njom. Jeste vi čuli? Ona iz Rusije. I dugo su i srećno živali. Iz Rusije? Znači, ako iz Rusije, znači da je dobro. Šta mislite o gospel crnačkoj muzici koji pevaju u crkvama? Meni se lično dopada. Pa, meni se nešto ne sviđa. Ukusi su različiti. Više ono padanje u trans, nešto, neki ritam. Zdravo, Saša. Molim te, pitaj Miroljuba šta misli o hrišćanskim sajtovima za upoznavanje. Ima i raznih aplikacija gde se muškarci i devojke mogu upoznati. Pa, kad nemaš menadžera, onda možeš preko tih sajtova da se upoznaješ, iako opet tu treba da bude neko ko će to da nadgleda, neko stari iskusnit, ne možeš ti sam da izabereš, jer ćeš da nagrabusiš. Tako da, bilo bi poželjno da tu angažuješ nekog ko će da ti pomogne, a sam da biraš. Dragi Sale i Miroljube, pozdrav od rođaka Drekalović iz Kuča. Ne slažem se sa stavovima gospodina Petrovića, ali delim mišljenje o ekološkom, moralnom i stanju religije i tretmana religije od strane naroda danas, naročito ona koja se tiču Amfilohija i stanja u Crnoj Gori. Interesuje me, jer se bavim pisanjem šta gospodin Petrović ima od savet kreativni proces uopšte. Trenutno pišem o mladom čoveku koji veruje u svakakve laži u njegovom gradu, a ne u ono što njegov zdrav razum zaključuje. Drekale. Potpis Drekale. Da, potpis Drekale. Dragi prijatelju, treba da uzmeš nešto korisno da radiš. To možda radiš iz hobija, se ti baviš, ja ne znam kome će od koristi biti ta tvoja knjiga, uzmi, radi nešto. Ako si iz Crne Gore, od Rekalovića, najbolji primjer ti je Boris Ivanović, koji obilazi komove i vodi ljude po komovima i promoviše istoriju i prirodne vrednosti. Znači, a ovo što ti pišeš knjige, to mačko rep. Trudi se, lek mačko. Trudi se. Šta se trudi, vrati? Kako to? Trudi se. Kako? Ja mislim, ako posle ovog tvog pitanja, ja mislim da će doktor Stanković da krene da piše knjigu. To će da bude prava knjiga. Doktor Miroljub je glavni motivator. On vas tako. A njegova knjiga će isto da bude na temu, pošto on ima u familiji neke ovako problematične, pa će o njima da napiše knjigu. Nemojte da ih dirate. Ne diram ih ništa. Oni sad miruju, sad je njihov vrhovni vođa prekinuo štrajk glađu, tako da. Molim vas. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koja vas muči, koja vam ne daju mira, pošaljite na dole navedeni mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate dole uputstva za plaćanje. Hvala što pratite produkciju Pragmatikosti, mog stalnog gosta. Sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja. Što se tiče Biblije, ovu Bibliju možeš da nabaviš, imaš je besplatno na sajtu Centra za prirodnjačke studije, a možeš da je kupiš preko sajta ipmproizvodi.com ili preko telefona 063 732 7738. Prijatelji emisije,
Pitanja i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana, integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409, sutura.co.rs, Radovanović Milorad, iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaslani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek, to jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061-300-4636. Evo, reklamiramo besplatno. Svaka čast i hvala što ste se javili. Postoji jedan mladi čovjek, vrlo pametan, sposoban. On radi u gradnju solarnih panela. Znači, nije neki klasičan trgovac koji ono samo gleda pare i ovoga, koji prati ovaj program, koji se interesuje za pametne stvari. Ako hoćete da pravite objekat u prirodi, da budete nezavisni od sistema i da koristite solarne panele, kontaktirajte ovog mladića, zove se Aleksandar. Njegov e-mail je clv711@gmail.com. Znači, ono ludo, gmail.com. CLV711, Aleksandar. Kontaktirajte, pobožan čovjek, moralan, sposoban, radi sa najjačim firmama koji dobavljaju najkvalitetnije solarne panele, invertore, konvertore, akumulatore, znači sve će lepo da vam objasni. Čovjek hoće da pomogne svima koji hoće da se osposobe za život u prirodi, kontaktirajte ga na mail clv711@gmail.com. I kad ovde reklamiram, ima tu još neki koji su me kontaktirali da ih izreklamiram, rade pametne stvari. Javio se Baja koji radi na čuvanju i negovanju pasa na određeno vreme. Znači, ako hoćete psa da vam neko čuva i da ga neguje, kao što imate staračke domove za stare ljude, kojima njihova deca ne mogu da brinu, zato što radi mnogo važne državne poslove. Tako da ako imate, ako hoćete da vam neko kvalitetno čuva i neguje psa, možete da mu se javite preko Instagram stranice koja se zove @čuvanje i nega pasa Kruševac.
Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća zauvek. To jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Postoji jedan mladi čovjek, vrlo pametan, sposoban, on radi u gradnju solarnih panela. Znači nije neki klasičan trgovac koji ono samo gleda pare i ovoga, koji prati ovaj program, koji se interesuje za pametne stvari. Ako hoćete da pravite objekat u prirodi, da budete nezavisni od sistema i da koristite solarne panele, kontaktirajte ovog mladića, zove se Aleksandar. Njegov e-mail je clv711@gmail.com. Znači, ono ludo, gmail.com. CLV711, Aleksandar. Kontaktirajte, pobožan čovjek, moralan, sposoban, radi sa najjačim firmama koji dobavljaju najkvalitetnije solarne panele, invertore, konvertore, akumulatore, znači sve će lepo da vam objasni. Čovjek hoće da pomogne svima koji hoće da se osposobe za život u prirodi, kontaktirajte ga na mail clv711@gmail.com. I kad ovde reklamiram, ima tu još neki koji su me kontaktirali da ih izreklamiram, rade pametne stvari. Javio se Baja koji radi na čuvanju i negovanju pasa na određeno vreme. Znači, ako hoćete psa da vam neko čuva i da ga neguje, kao što imate staračke domove za stare ljude, kojima njihova deca ne mogu da brinu, zato što radi mnogo je važne državne poslove. Tako da ako hoćete da vam neko kvalitetno čuva i neguje psa, možete da mu se javite preko Instagram stranice koja se zove @čuvanje i nega pasa Kruševac. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061-300-4636. Evo, reklamiramo besplatno, svaka čast i hvala što ste se javili. Evo jedna kratka reklama, ima jedna knjižara u Valjevu, tako da oni koji su iz Valjeva mogu tamo direktno da nabave Bibliju, novi savremeni prevod. Znači, knjižara se zove Disprom, ulica je Knez Miloševa 17. Knez Miloševa 17, knjižara Disprom, tamo možete da kupite Bibliju, novi savremeni prevod, ko hoće, ko iz Valjeva. Znači, junačko Valjevo, da bude još junačkije, sve to pismo da se čita, ko hoće besplatno, ima na internetu novi savremeni prevod na sajtu Centra za prirodničke studije. I to je to.